Predsednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa zaštitnikom građana Sašom Jankovićem i tom prilikom obećao uslove za nesmetan rad zaštitnika građana. Tokom razgovora premijer Vučić je istakao značaj posla koji Janković obavlja i obećao da će država Srbija omogućiti uslove za nesmetan, odgovoran i kvalitetan rad zaštitnika građana. Navedeno je u saopštenju iz kabineta premijera.